Stari, te koga? I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa bratom Dabarimom. Danas, ljudi, već smo snimali protiv Broxar, sad smo bili protiv Selfmade-a, tako da svaki game protiv Alice i Junglera ćemo da snimamo, tako da dobrodošli. Opet, ne znam da promenim se, no ja sam retardiran. U novu epizodu Dabarim protiv Alice i Junglera. Dobili smo Broxu, ko nije gledao prošli game, neka brzo pogleda prošli klip. Sad igramo protiv Selfmade-a, tako da bit će jako veselo. Selfmade igra za Fnatic, jedan od najboljih junglera, ako ne i najbolji džungler u Evropi. Ili on ili Janko su najbolji, pa ćemo da vidimo kako će da ide. Igra Lisina, ja sam na eku ponovo, tako da bit će ovo jako, jako fun game. Cijel chat pamo je cringe. Radi smo i dalje na Trovu i na YouTube-u, ali strašno, strašno, bro, to što mi svi pričate cringe. A nije vam cringe kad gledate klip, jer vam je cringe da gledate klip. Ako vam je cringe, onda neću radim uvod uopšte, brate. Pišite komentarima obavezno, ajmo. Startujem bot side, čistim ka topu. Ah, aj, aj, šta će on da radi, brate? Šta on radi u ovom gameu? 1-1-2-2. Oh my god, Paki bro donira 100 dinji, šta ide posle Grandmastera? Challenger, brate moj. Podrška kao i uvek, ajmo, ajmo, podrška. Za brata navijate proti mene, proti mene, navijate za mene proti Selfmade-a. Imamo lep ping, hvala ti puno za donaciju, Paki. I ajmo mi ka tom Challengeru, ljudi. 1-2 smo za danas. Dobili smo taj prvi game proti Broxa, onda smo dva game izgubili. Ali sad, pošto snimimo, sad dobijemo ponovo game. Lagam. Startam red, on najverovatnije starta red isto. Može da radi eventualno red u mojoj blue. Ali ajde, nadamo se da Selfmade nije dirty cheeser. Ono, samo ćemo se ponaditi da nije dirty cheeser. Realno nikada nije bio cheeser, on je uvek igrao korektnu igru. Nije išao da baca ono buff to buff. Nije bacao velju nevolju, što bi se rekao. Okej. Okej, ovo će umret isto. Oh my god, computer master, bro, 250 dinji, hvala ti puno, brat. Kaki nas donira, brat. Inače, Selfmade-a sam upoznao uživo. Igrali smo, ovaj kako se zove, top 4 i Master zajedno one godine kad sam igrao Asusu. Okilik, malo je čudan, ali je predobar igrač. I ono, pričali smo par puta i o gameu i sve. Ajajaj, 1-1, on ovdje uzima kill. Nema blue buff. 3 kampa u gank na midu je prošao. Ja ću sad ovdje misliti da je ganka mid. Ja sam radio 4 kampa u gank. On bi trebao da probao da freeze ovo, ja bi trebao da probam da stanujem. Doimb? Šta radiš, Doimb? Brat bacio malo intelicu života, a? On bi trebao da se paze od ovog. Doimb bacio intelicu života. Što bi se rekao, Boruru se malo izgubio. Oči gore, oči dole, oči lijevo, oči desno. Ja ne bi radio blue, već ću pravom da ubijem mid ponovo. Ako se flasham i stanam ga, dođe bude banja. Okej, ništa, idemo po njegove goleme. Zapravo... iz ovog ugla možda i mogu da ga stanu. Okej. Ovo je sad pusha ka njemu, ka kuli, trebamo zajedno da ispušamo. Raptori mu se spawnaju. Okej. Ostavit ćemo ovog malog, mada mislim da će onda goći se svakako. Idemo ka blue buff. Ok, solidan početak za nas, iskreno vam kažem.
S obzirom da smo dobili dva asista, vratio sam Luciana koji je umro early game. Uzeo sam mu jedan kamp. Topli nam je ono. Ali, solidan početak. Radim krabu i trebalo bi da se backam uskoro. Ja ne bi forceo fight sad nikako. Znajući selfmade da on je čak možda i otišao u moju bot stranu džungle, tako da bi ja pingao njima da igraju safe. A možda će i onda isforsa top stranu da otišao svoju i da se reseta. Znači ima dve opcije. Jedna opcija je da je otišao da isforsa moju bot stranu džungle. Druga opcija je da otišao svoju top stranu džungle i da baca recall kad i ja. I da ćemo imamo isti tempo. Ođi se u svoju top stranu i back off, sad imamo sličan tempo. Šteta za Luciana, brat. Baš šteta. Drogira se, brat. Sad ide verovatno ka moje džungle ili ka botu. Ajajaj. Ajajajajajajaj. Okej. Okej, Syndra se vratno rekola ova. Ja sam ahead što najgore ovej, najgore, što najbolje zapravo. U kampovima. Tim što me muči to što on igra Lee Sin i ima 2 kila, brate. Problem kod Lee Sina i 2 kila jeste to što će on, brate, mene da one shota. Znači ako mene navata on sa ultom i Q-om, on mene shota, brate. Iskreno u scrimovima sam čak i mogao da se nosim sa njim. Igrali smo i prošli split, ovej. Zajedno, jedan proti drugog. Dok je igrao Fanatiku imali smo jedan Elis i Scream, kurčanje, znam. Proti Fanatika, mislim Scream, warm up malo te ne je bio. Ajde se nadam da se on back ovde. Ok, nice. Prebiveni. Prebiven, i jedan i drugi. Možemo da im uzmemo još jedne raptore. Okej. Double aim on fire, my man! Double aim on fire. Trebalo bi da možemo da uzmemo ovde Heralda sad. On će doći da radi svoj red buff najverovatnije. Ima ult. Tako da, meni će trebati pomoć ovde sigurno. Hoću da uzmem i da izađem iz ovoga, a da me ne vide. Lepo baš. Što ne gram, možda čak nije ni uzao svoje red buffere, tako? Ja sad malo gridam, a bot mora da igra safe ovde. Mislim, i grid je i nije grid, jer znam da mogu da uzmem ovo. Sad je samo pitanje kako će moj tim da igra dok ja nisam na mapi. Kameni, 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 nemoj da umreš. Ajajaj, Darius. No, ne vez, imam do jaja, baj. 2100, Night Harvester, bolje sigurno u ovom gameu nego Protobelet. Okej, dobri smo i dalje. Što se tiče bota, bot se drži solidno. Koliko mu je flash? When is your flash? Inače, ja sam solidan ljubitelj ovog matchupa. Idemo odmah da coveram bot. Solidan ljubitelj. Gotivim ovaj matchup.
Okej. Bovo ovo izgubljeno prostor i vremeno. Okej, ja sam baš nafidovan. Možemo da uzmemo kulu. Okej, malo sam pojel govno, dobavljaju se naša noga. Nasno mogu da ih nadigram, troje. Ali ša noga, teša priča. Dobro, uzeli smo kulu svako, ja sam baš baš jako. Ko je dobio showdown na mene? 400 golda na Twitchu. Nešto, čistimo ka gore. On će se backa posle ovoga. Syndra je baš baš slaba. Tako da Syndru mogu da ganjam ceo game da je ubijam. Malo te neću one-shotovati. Mislim da sam malo overforceo, mislim nisam malo, previše sam overforceo, ali dobro. Dobri smo i dalje. Greške se dešavaju, ljudi moji. Oduzmemo i ovo, idemo na njegove raptore. Okej, okay. Imamo ult 10 sekundi, obično kad nemamo ult, za taj period dok nemamo ult. Okej, okay, nadigraj jednog i drugog. U seriji i jednog i drugog. Baš te bak. Ako broke. Self-made baca klasikicu. Malo doing broke hands. Ja. Okay. Malo nam je ljud self-made. Lepo rekao za njegov mida, slažem se. L9, giga eko. Devrice, koliko sam ja prefidovan. Ajmo back. Razmišljam se šta da buildam, da li da idem na Medjai on game-u. Imaju Syndru, Shanna ili Syna. Znam da mogu da umrem u ovom gejmu, ali moram da odem na Medjai, brate. Što bi se rekao, nije mama aim rodila pičku, ali tako? Nije mama aim rodila pičku. Nije mama aim rodila pičku. Što ćemo radimo ovde? Trebali da igramo za Heralda, pa onda za Zmaja. Kad uzmem zonju, bit ću lagan. Okej, okay. On ide top. Ide top. Okej,
Molim. Е, сам рекол да могу да умрем. Хе-хе. Рисин кик 24-7, а мой тим треба да го клина по. Ара воли да ме кика, брат мой. Не везе. Че врнемо ме джайс, тако е. Че да га врнемо. О! Пазите се. Кара, ой, бейзик од овога фелиса, колко е то смешно, брат, кад има овој вепан. Pukine i onda što je najgore, još veći damage uradi iza nego onog lika što udari. Dobro, ovaj Darius malo baca, brate, umire 1-1 ošana kao besan, brate. Mi bi trebali da igramo za zmaja, move to Drake, move to Drake. Twitch im je solidno jak, nama je Felius solidno jak. Evo on opet umire. Never mind. Okej, idemo i njega da hapsimo. Okej. Vratili smo se na 8 stako. Okej, idemo po zmaja. Lijepo, GG, well played, GG. Brat dobija samo gameove koji igra protiv LEC i LCS junglera. Ono, da možemo da se snimimo, da se kurčimo, da dobijemo preglede na YouTube-u, tako da. Braću moja, GG, well played u ovom gameu, najverovatnije bi trebalo da ide meni. S obzirom da ne znam kome bi dao GG, well played u ovom gameu. Ali evo, daćemo Lucianu state cool. Dilute proof, zato što ga je Gankov ovaj prvi nije ispizdao previše. Plus 18, MMR nam je solidan, tako da, braćardo moja, nadam se da ste uživali ovom klipu, ako jeste, lupite taj like button, subscribe-ite se, postanete do imera, da uvijek možete da ispratite kad brat igra protiv LEC junglera, kada bacamo neke klipove i ostalo. Uskoro će kreni novi serijal, nadam se, ako budem dovoljno ozbiljan i verovatno ovaj klip izlazi u ponedeljak, tako da danas u 9 sati, igram svoj prvi profi meč za Flynn eSport, pratite to obavezno, nije mi prvi profi meč, igram redovno profi, tako da pratite obavezno, link streama će vam biti u opisu klipa ili dole u komentarima, neću ovo editovati, najvratnije, tako da hvala vam puno što ste gledali klip, a mi se gledamo na sljedećem. Peace!